Timo Robinson. Druga, ajde! To, bravo! Problem sa gumom. Problem sa paljenjem. Šta je sad akumulator? Ja bih zamolio moje gledaoce, stvarno da mi nikad ne poželite sreću na snimanju. Tako je bilo na benzinskoj pumpi, poželio mi je čovjek sreću. Nisam je imao ovih nedelju dana uopšte. I njega majka. Šta on zamišlja da je Schumacher, Peđa? Samo me vi nervirajte. Ja želeo bih da proverim devojku koju, s kojom sam se verio. Verio si se? Da. E, čestitam ti. Hvala. Čestitam. I? I sumnjiva mi je nešto, kao da nešto muti, nestalna je. Stalno negde izlazi, čas se javlja, čas se ne javlja, čas je nedostupna. Menja poslove. Jer vi živite zajedno? Ne, ona stanuje kao podstanar. Kod jedne starije gospođe. Ti si se upoznao sa svojom verenicom? U domu za nezbrinutu decu. A kako u domu? Zbog čega? I ja sam odrastao u domu za nezbrinutu decu. Imao sam težak život. Znači, majka nas je vrlo rano ostavila, mene i mog brata. Imam brata, da to nisam rođenog. I onda se otac propio. Posle par godina, kad sam ja imao 8 godina, nije se vraćao 3 dana i komšija je prijavio to. Došao je centar za socijalni rad i odveli su nas u dom, naravno protiv naše volje, mi smo vrištali, pištali, ali ništa nije pomagalo. Ubrzo mog brata je prihvatila neka hraniteljska porodica koja je kasno se saznao da je bila imuća, da je imala dosta para i to je to, ja sam ostao u domu u svoje 18. godine. Koliko si ti sa devojkom uopšte u vezi? Koliko? Dve. Da. A godinu dana ste vereni? Godinu dana smo vereni. E, šta je tu konkretno problem kod nje? Pa ne znam, ja kad sam upoznao te vaspitačice su mi pričale da je ona problematična, da stalno ide iz jedne hraniteljske porodice u drugu, šta ja znam. Misliš da je kod nje neki problem? Pa da, šta ja znam. Ne znam, u jednoj hraniteljskoj porodici je imala kao brata. Čak sam joj to sumnjao, ne znam, svašta mi je pamet. A jesi proverio ti to kod nje? Si pitao ti nju uopšte, mislim, zašto ideš iz jedne u drugu hraniteljsku porodicu? Pa jesam, ali ona kaže da nije problem u njoj, da je problem u drugima. Da... Možda je to i neki odraz bunta u njoj, ipak teško je prilagoditi se. A se živi uopšte roditelji pravi? Pa živi su, ali je ista situacija kao kod mene. Kažu... Dobra ona tebi? Pa meni je dobra, ja je volim, ali ovako, eto, ta čas je nedostupna, čas je dostupna. Pa se dogovorimo nešto, pa mi spali. Prođe po 3 dana nekada se uopšte ne vidimo. Čemu ta žurba? Zašto vi tako mladi hoćete da se venčate, stupite u brak, započnete zajednički život? Pa ne... Ja mislim da treba završite prvo deco školu, bre. To je najbitnije, ja, da, završite želim. Fakulteta, ne, završite srednju školu i ženite se odmah, mislim... Ima vremena. Želimo da nadoknadimo sve što smo propustili u životu, to jest porodicu. S kim razgovara telefonom ili ne vidimo dalje? Sa muškarcem nekim. Ne znam čiji glas. Onda se približi. Ne znam, modifikovan mi je glas. Ne znam, modifikovan mi je glas. Milane, izađi, prati je. E, pratim ih, oni su, krenuli su ka reci. Po... Krenuli su ka reci, ono šetnju, ljube se, zagrljuju. Ljube se? Da. Ništa, ajde prati ih i dalje, pa mi javi šta se dešava, mi smo u autu, čekamo. E, pratim ih sve vreme, izgleda da su krenuli ono nešto romantično. Ta kuća u kojoj živi njena gazdarica. Aha. A i ona živi, valjda, i gazdarica? Da. Aha.
tu živi privatno. Da, žive zajedno. Čekaj, čekaj, samo da čujem. Opa! Čekaj, čekaj, raspoj. Aha. Branka, šta je ovo? Izvinite, Ranka. Ušta baba. Kaka brat, jel se ušta? Kaka brat. Može, ne znam, baba ili gospođa, ne, ne. Ja sam bila mlada, ali ja sam nosila štafetu. Čekaj, šta priča ona? Izvinite, molim vas, izvinite. Kako izvinite? Hoćeš košare da praviš od moje kuće? Ne, naravno, on je brat. Kako brat? Molim se da m***. Hoćeš kuplare da mi praviš od kuće? Ne, izvinite, moj. Šta izvini? Ne može, izvini. Kako ne može? Šta je? Šta je? Šta hoćeš ti? Izlazite napolje. Kakav je tak to način? Ja sam tebe ovde primila, kao sažalila se, a ti ovo radiš. To nije lepo sa tvoje strane. Ne mogu da verujem da si... Marš napolje. Ovog momenta da si izašla, ovog momenta. Neću da čujem ni... Čeras, ne mogu da vodim. Ja sam tebe poštovala, a ti ovako radiš. To nije lepo od tebe, Branka. Ajde, bre, gde si da... Izvinite, da... Samo večeras bar da ostanem. Hoće da ostane, moli još jedno večer. Ma, ajde, idem, pusti ovu š... Izvinite, gazdari... Neću da ga vidim više. Dobro sam ga zapamtila. Ako ga vidim još jednom, letiš kao kufer odavde. Kroz prozor. Da, izbacila ga je gospođa iz stana, iz kuće. A ona mora da se seli sutra, ujutru. Narednog jutra Branka je napustila svoj dotadašnji stan. Detektiv nam je rekao da je kofer ostavila u prodavnici u kojoj radi. Za vreme pauze otišla je na kafu. Pogodite s kim? Sa Darkom. Darko? Darko, a što nam kvariš istragu? Zašto si sa njom, sa devojkom, sa Brankom? Rekli smo ti da se udaljiš od nje dok je pratimo ovih dana. Ali samo jednom smo se videli, znači... Da li trošiš naše vreme? Ne... Mislim, dobro, a kažem ti, povuci se, reci da imaš nekih obaveza i odvedi je do kuće, razumeš? Aha. Da može da bude sama, da je pratimo. Reci da imaš obaveza i isprati je do kuće, ajde. Važi, Darko, čao. Ali ne razumem zašto, gledaj, telefon da mi padne. Zašto mi obstruira majke mi, ja neću više da radim ovo. Šta nećeš da radiš, danima smo ovde, brate. Šta me briga što danima radimo? Mislim, izvini. Evo ga, stavi se. Šta me briga šta radim? Šta radim? I na kraju šta sam uradio, ništa nisam uradio. Gledaj, prolazi pored mene. Bože! Čuti, ne vide oni. Dopa, ne vide, znam, ali ona može da vidi, bre. Milane, idi ti za njom, Milane, idi... neće da je ostavi, da. Mi ćemo da rezimiramo... Idi, zađi, brži, prati. Da rezimiramo Ajde. Situaciju i dolazimo. Ma šta ima da se čujemo, bre, prati? Čuti, bre, što se dereš? Nek prati. Evo kakva su vremena došla kad moram da se krijem od sopstvenog klijenta. Branka se nakon toga vratila u prodavnicu i tamo je ostala do kraja svoje smene.
Majke mi. A već iste večeri sve postalo jasno. Pogledajte. Ja jedva čekam sad da odem u taj hotel, znači kako mi je iznervirala ona gazderica, sinoć crkla do Bogda. Babetina jedna, staromodna. Kao da je videla ko zna šta u njeno vreme. Kao da nije bilo toga, Majke, kao da nije videla. Strašno. Betina, što bre to radi? Rekao sam mu bre da ne bude sa njom, on je još uvek sa njom, on nos... Dečko ne kapira, brate, ne razumijem ili je željan nje ili ne znam. Ma ide bre, ja mislim da on zebava nas. Majke, mislim da on zeza nas i mislim i da ovo nema ništa dok. Gledaj, ako ne, nije nas poslušao jednom, dva puta, možemo i da završimo celu priču, brate. Dreždimo danima u kolima. I kažemo da ne ide sa njom, on ide sa njom. Čekaj, pa ko je ovde lud, mi ili on? Ovde jedem, ovde spavim, još se nisam tuširao u auto. Možemo posle da uzmemo neki šampanjac. Da otvorimo. I onda će se naša tela spojiti u divljoj požudi. Pogledajte. Verujte mi, ovako nešto još nisam doživeo. Bilo je svakakvih nenormalnih klijenata, ali svi su oni male bebe za ovog Darka. Možemo da naručimo pitu. Koju pitu hoćeš? Drži ovu torbu, idem da ga išamaram. De, bre, stani. Šta da stane? Videće nas, bre, stani. Pa ko će da nas vidi? Pa šta me non stop? Šta se... Pa zeza me, bre, non stop, bre, Peća. Ajde, bre, na što to liči? Ajde da odemo. Ajde, posle ćemo Milana pa nek prati. Gde je ovaj Milan? Nema nešto klopom, bati. Poslao sam Milana da ih prati i da vidi šta se dešava. Da ne pravimo problem. Tako. Dobro večer. Dobro večer. Vidite što vas prekidam. Rekao da... Ja sam pitam gde može u Nišu da se nađe neki dobar klub. Darko ga nije ni prepoznao, iako su se upoznali dva dana ranije na uvodnom razgovoru. Da li ima da dobra muzika, ali rock, neka rock muzika tako. To ima Beer Bug Beer Garden. Kako? Beer Bug Beer Garden tamo ima neko rock. A gde se to nalazi? Po Dušanovoj ulici, Dušanov bazar. Da. Dušanovoj? Da, da. Da, to je blizini daleko. Šta kažete vi? Nije puno ali ima daleko. Večeras to nešto ili... Ja mislim da ima, morat ću da proveš. A zanima me hotel neki, da li ima tu u blizini, da je fin dobar ovako, pa ako... Da li, pa, ali da su okej cene, ali da je pristojno. Tu sedam u jednom hotelu, ono. Baš smo krenuli sada do hotela, pa ko će s nama... A vidite sad do hotela? Da. E, pa se odlično. Ali nije, može, možemo koli, idete kolima ili je tu blizu? Peški smo. Dobro. Pa sad odmah krećete tu ili... Tu i u blizini, pa... Evo, da krećemo. Da čekam, ako hoćete... Pa krećemo za par minuta. Krećemo odmah, ajde odmah, da... On ili pati od amnezije, ili se drogira, ili nas prosto rečeno zajebava. Lepo večer. Da. Darko i Branka su otišli u hotel, a ja sam doneo čvrstu odluku da ga sutra pozovem i prekinem ovu suludu istragu. Ti imaš rodbine neke ovde ili? Da ne, ovako sam došao malo, razgledam grad. Znači idemo sad i to je to, taj hotel mi preporučujete da ste i vi, pa dobro? Okej. Okay. Ajmo. Niko još nije znao za moj plan. Tog jutra Darko i Branka izašli su iz hotela sa koferima i uputili su pravcu njegovog stana, kod autobuske stanice. Peđa i detektivi su krenuli za njima.
pola sata kasnije nazvao sam Darka i rekao mu da me sačeka na keju kod onog kafića gde je prethodnog dana sedeo sa Brankom. Ćao, Darko. Bravo. Šta radiš? Evo, ništa, čekao sam. Ništa, sa Brankom si non stop. Ja stvarno razmišljam da odustanem od ovoga. Kako non stop si? Pa non stop si, dečko, non stop si sa njom. Rekli smo ti da ne ideš sa njom, ti si non stop, pogledaj. Ali samo jednom smo se videli kako non stop. Pridrži ovaj. Evo ti ovako. Gledaj. Šta ćeš ovde? Čekaj. Sad fali da ne znam gde si još. Šta ćeš ovde na ovom snimku? Šta ćeš ti ovde u gradu sa njom? Šta ćeš ovde? Šta ćeš ovde? Šta ćeš tu? Evo ti. Šta ćeš ti pre neku noć kod gazdarice u kući? Kod Branke u kući? Šta ćeš u sobi? Imao si seks ovde? Šta da mi kažeš na osnovu čega, Darko, da mi kažeš pogledaj? Svuda si ovde, gledaj u praćenju, detektivi su radili, svuda si ovde. Pogledaj ovaj snimak. Pa pogledaj ovaj snimak. Pa opet da ti pustim kod babe, si bio, u sobi. Tu se ona kikoće, Branka, ti uživaš u seksu sa njom, ne razumem. Uopšte ne razumem. Kako si dobra. Sam si bliv. Znaš koliko me košta ovo dečko i ekipa i hotel i hrana i benzin ovde i guma mi pukla i šta mi se desilo, još nisam mogao da ga upalim, auto gurali smo. Sve me košta, košta mi hotel i hrana i probušena guma kod vulkanizera i košta me guranje automobila i hotel i sve me košta i ekipa, ovi koštaju. Ko đavoli. Evo ti gledaj. Gledaj to. Reci, Peđa. Gde si, vate, završi? Evo, tu sam sa Darkom i sa ekipom. S kojim Darkom? Pa sa Darkom, kojim Darkom, sa klijentom. Koji Darko, klijent, prate sad? Darko što je tražio Peđa slučaj da pratimo Branku. Gorane? Da. Sad sam pratio Darka i devojčicu. Otišli su autobusom za Kragujevac, brate, oni i devojka. Kako bre otišli, evo mi čovek ovde sedi. Kakav bre čovek, evo imam snike, sad smo ih pratili. Možeš da ti uključim video call da vidiš da je Darko ovde, evo ti. Pogledaj. Evo, gleda snimke koje mu pokazujem. Evo ti. Evo vidiš, je li to Darko? Znači, ne lažem ti, je li to Darko? Jeste. Jel sam to ja? Jesam. Je li to Darko? Jeste. Jel sam to ja? Jesam. I kako je moguće da je Darko... Kako smo ispratili, bre, šta ti imaš? Ma ti mene zajebavaš. Ko te zajebava, bre, evo imamo snimke, sad smo išli i ja i detektiv, bre. Peđa, ovako, ajde, molim te, pusti me, ne verujem ti uopšte da je Darko sa Brankom. Gledaj, doćiš ovde kod mosta preko Nišave, pred ulazak u stari grad, ali gledaj, imaš tu, ideš, znači ostavi kola gde hoćeš, pa kreni peške, pa dođi ovamo drvene klupe, betonirane. Ove drvene klupe preko kog mosta, brate mili? Preko mosta Nišave, znači skreneš levo, uđeš ovamo, ne možeš, parkiraš kola odmah ovde. Šta je ovde? Ajde, zvaću te kad budem bio tu. Ajde u centru pešačkoj zoni pre nego što pređeš most za stari grad. Da ti ka... Bravo, za tvrđavu, pre nego što kreneš preko mosta za tvrđavu, ti skreni levo. Tu smo odmah, bre. Ajde, ajde, čao. Svašta. Ej, ovo je otišao u autobusku stanicu, ovo je otišao vamo, ovo je otišao tamo. Jesi video? To je moj brat. Čekaj, bre, koji brat? Pa Marko. Marko? Da. Ali to je moj brat. Pa ja znam da imaš brate, rekao si na briefingu, ali brat. I to je moj brat blizanac. Molim, imaš brata blizanca? Da. Pa što nam to nisi rekao, rekao si da imaš brata, m***a. Jedno jajčani, šta? Auuu. Pa što nam pre to nisi rekao? Ne mogu da veram da mi ovo opet radi. Pa kad ti to radio? Ne mogu da zamislim. Pa...
A čekaj, on tebi pravi smicalice, šta je ovo? Ovaj... Tako ispada. Čekaj. E, stigo si. Ja sam ti rekao da sam sa Darkom. Majke mi, ne zezam, rekao sam. Šta je ovo? Koga smo... Jer ovo... Tvoja devojka. Marko. Da. Marko, ali gledaj, to je Marko njegov brat blizanac. On nam uopšte Peđa nije rekao na briefingu da on ima brata blizanca. I to jedno jajčanog, brate, koji liče kao jaje jajetu. A šta smo radili mi ovih dana? Pratili smo njegovog brata sa njegovom devom, Verenicom. Eto, to smo radili. Pa mi smo kiksnuli. Kako to nismo provalili? Nemam pojma. Ne mogu ja da gatam, brate. Da li ima brata blizanca, jer to menja stvar totalno, ovaj, hvala, to menja totalno tok istrage. Znaš, mislim, ne bi došli do ovakvih saznanja, ili već bi došli, ali... Čekaj, ko bi? Jesi ti znao da ti je brat odveo u Niš? Ne, kako znao? Nisi znao, ti si rekao da je u Smederevu i nisi nam tad rekao za njega da ste blizanci. Pa nisi. Au, ali vidiš... Ona je znala. To znači samo jedno da je. Ajde okreneš telefonom ti. A? Ajde okreni u telefonu. Obija mi pozor. Daj mi njen broj. 063. Ajde, ruke mi drhte, otkucaj mi. Kako smo mogli takav propust da napravimo? Druže, ok, blizanci, ima li neke razlike između tebe i tvojeg brata? Ima brat, nema mlade, ima mi. Branka, evo hoće da te čuje jedan moj prijatelj. Halo. Halo. Šta radiš? Ništa, evo, sedim ovde. Ti, ko je to? A gde sediš? Kako, ko je to? Pa Darko je. A ti si? Gde si, Branka, šta radiš? Pa te me boli uvo što ja radim. Kako šta me boli uvo? Kako bre što hoću od tebe? Jel trebamo da se venčamo ili ne? Evo tebi tog brata, pa nek ti on objasni kako stoje stvari. Halo? Pa šta radiš sa Brankom? Šta te boli k***a, šta radim sa Brankom? Kako bre, šta me boli k***a, si normalan, šta mi više praviš ove smicalice? Koje smicalice, ja idem na medeni mesec i to je to. Kakav medeni mesec, jel si normalan čoveča? Prvo ću malo ja da je ***aš, posle i ti što se ljutiš. Kako bre, šta se ljutim, koji ***a si normalan? Alo, dečko, ona je bila sa mnom još na fakultetu u Kragujevcu. Na kom bre fakultetu, bože? U Kragujevcu, vrat, u Kragujevcu. Bila je sa mnom još pre nego što je bila s tobom. Ja ne znam šta je tebi problem. Braća smo, sve delimo, šta? Ne mogu da verujem da mi ponovo ovo radiš. Si takva smradina. Znači, nemam reči za tebe. Ma jebi se, debilčino. Uvek si bio debel i ostaćeš debel. Dobro, brate. Hvala ti. Hvala ti puno, bato. Prekino. Prekino? Da.
hoću da skočim sa mosta. Najde zašto da skačeš, majke ti. Kako? Zašto da skačeš? Pa naći ćeš drugu devojku, bre, koja je poštenija. Da li ova znala ili nije znala, ona normalno pa znala. Ne mogu da nađem drugog brata. Pa ne možeš da nađeš drugog brata. Sve se vrati u životu, sve se okreni i vrati, ali ovo je... Loša karma je to koja će mu se vratiti, nažalost. Krivo mi je zbog toga, ali to su loše stvari koje se vraćaju kao bumerang. Kad želiš drugome zlo, pogotovo bratu, to ti se vrati i tekako. Treba da budeš jači, pametni, da postigneš ciljeve koje si sebi zacrtao i da im vratiš svojom srećom svima. Jel on tebi radio još neki put takve stvari, pa nisi hteo da nam iznoseš? Pa jeste jedno. Nešto si rekao, ali... Da, jednom prilikom jeste. Nešto slično. Ko nam ne ispriča celu stvar, mislim, ne bismo morali zaista, zaista da gubimo... Nije mi na kraj pameti. Par dana, jer onda u tom slučaju bi pratili njega, pošto znaš gde je, gde u Smederevu, mislim, pa bi videli o čemu se radi. Na kraj pameti mi nije bilo da je on bilo što ovako pleta. Kakav kraj. E, Darko, Darko. Šta ćeš sad? Pa šta ti? Ništa šta će. Idemo dalje, naći ću valjda novu devojku. Ipak nađe neku drugu devojku koja zna šta je porodica i ceni vrednost porodice. Potrudit ću se, šta drugo. Vidimo se. Hvala puno, doviđenja. Miđušu je mogo da stavi ovaj drugi, razumeš, možda umeđu vremenu. Ali mladež, mislim, izvini, ja ne mogu stvarno, to je toliko se ne vidi, neprimetno da ne može da se provali. Ali oni su isti. To je naš propust. A šta smo još saznali o Branki, nismo želeli da mu kažemo. Ona je u svoje prethodne dve hraniteljske porodice stupila u nedozvoljene odnose sa starateljem. Njeno raskalašno ponašanje prijavljeno je domu od strane supruga tih ljudi i Branka je stavljena na crnu listu. Da li je njena pokvarenost rezultat teškog života ili je prosto urođena? To zaista ne znam. Ali evidentno je da ona uživa u svemu što je neprirodno i zabranjeno. Darko će morati još mnogo toga da nauči o ljudima da bi uspeo da ostvari svoj san. Srećna porodica u današnje vreme prava je retkost. Ako je imate, čuvajte je.